у новой эпизоде. Люфт. Та жена и нему попила мозак. Он нема пойма шта ће му се десити. Али такви су сви мушкарци. Спреман сам на судски рад. Да би само требало да знаш да неће бити ни брзо, ни лако. Чекај, ти стварно не знаш? Чути ми речи више, молим те. Игра судбине. Вечерас у 20. На првој.